najteže igrati kad protivnička ekipa kad se oslobodi na početku, mi smo se stegli mnogo prvog polovremena, na polovremenu smo rekli ajde da se stegnemo malo da igramo jaču odbranu i to je samo se vidimo na terenu. Nisam sad iznenađen jer znam da tek rezultati treba da stignu. Ipak mi treba da stanemo tu, da pokažemo zube, da se dokažemo treneru, da možemo da igramo, da i mi držimo klub, da smo tu, ipak da malo rasteretimo stare igrače.